Ćao ljudi, dobrodošli u Startit podcast. Ja sam Nevenka i u Startitu vodim naše programe u oblasti preduzetništva, startupa i inovacija. Danas sam je u gostima Ivan Stepanović, osnivač srpsko-američkog startupa Rocket Boost. Ivan je karijeru započeo kao elektroinženjer, ali se posle nekoliko godina predbacio na softversko inženjerstvo i project management u jednoj beogradskoj outsourcing firmi, a nakon što je odlučio da se baci u preduzetničke vode sa još dvojicom svojih kolega, u paraleli su razvijali nekoliko proizvoda i radili za klijente. Jedan klijent je ubrzo postao partner u novom startupu koji su osnovali između Srbije i Amerike i tako je krenuo njihov rad na Rocket Boostu, o čemu ćemo između ostalog pričati danas. Ivane, hvala ti što si odvojio vrijeme da se malo ispričamo ovog jutra. Ne, na čemu, naravno. Za početak htjela bih da te pitam, pošto si ti ETF-ovac, u to vrijeme kad si ti završio faks, šta je bio neki klasičan ono, karijerni put jednog ETF-ovca i kako je izgledao tvoj taj, začetak karijernog puta? Pa, za mene i moju struku, ja sam inače po struci elektroinženjer, znači bavio sam se automatikom, za mene je bilo ono, zaposlićeš se u nekom ABB-u ili Siemensu, to je bio ono kao ultimate goal, i radit ćeš kao kao PLC programe, radit ćeš kao ono, inženjer projektant, radit ćeš neku možda energetiku, tako nešto. Tako da moj taj smjer koji sam ja završavao je bio vrlo čudan na ETF-u u stvari, jer je spoj neke... S jedne strane učili smo dosta o robotici, o veštačkoj inteligenciji, s druge strane imali smo na istom tom smjeru te PLC, automatiku i tako dalje. I onda sam paralelno učio jedno i drugo. I šta se kod mene desilo, prvi posao koji su mi ponudili je bio neki posao vezan baš za PLC i za projektovanje. I onda sam ja se vodio tom filozofijom kao, pa dobro, šta prvi posao, kao možeš da odeš na razgovor, da vidiš šta će ti ponude. Su mi ponudili neku okej platu, mislim, ja rekao, pa dobro, ajde, prihvatit ću. Mislim, to je bukvalno prvi razgovor na poslu na koji sam otišao, no. I rekao sam, pa dobro, ajde, okej, što da ne, mislim, šta mogu da krenem da radim, pa ako mi se ne sviđa ovaj, kako se zove, neću više raditi, ali se ispostavilo da sam tamo ostao 4,5 godine. Da, tako da to je problem, ono, mislim da ljudi ne treba olako da shvataju bilo kakve ponude za posao. Ja sam tada olako shvatao, ali mislim da je to bila loša odluka. Kakav je bio taj prvi posao? Otkud si ostao tako dugo? Pa zato što su me, ono, mislim, manje više su me kitili novcem, kao jer je bio vrlo mali tim u Beogradu, to je sve bilo tek u začetku. I to su bili veliki projekti koje smo mi radili za US Steel, za taj neki Daniele italijanski, SMS Mer, to su sve velike firme u toj metalurgiji u Evropi. To su bukvalno najveći ono, metaloški projekti tada bili u Evropi i onda je mene to sve ponelo, bilo je super. Ono, ja sam putovao tamo po Nemačkoj, bio na tim sajtovima, vodio te projekte, to je bilo super. I onda u takvom nekom setupu, kako se zove, mislim, ti si od samog starta možeš vrlo visoko se pozicioniraš kad je onako ti mali i tako dalje. Jer ta firma je specifična, taj Ivica Meštorić za kojeg sam ja radio prvi, on je prodao firmu u stvari ABB-u za neka 22 miliona i onda je imao je ugovor s njima da 3 godine ne smije se baviti tom aktivnošću i prodao im je ceo know-how, znači nije im prodao samo kao firmu ime, nego im je prodao i ljude. Tako da su svi ljudi preselili u ABB. A onda je on u nekom stealth modu radio te 3 godine. Jer imao sve reference od prethodno za sve te projekte, jer je on pravio firmu 30 godina. I onda je zaposlio tu mene i još par ljudi koji smo to vozili te 2-3 godine, dok se ponovo nije njemu otvorilo da on može da zaposli ponovo te ljude. I onda su samo ljudi iz ABB-a vratili nazad. Mm-hmm. Tako da je on napravio super deal, realno, sa svim tim ljudima. Samo ih je rento na 3 godine, većina njih se vratila nazad u firmu i on nastavio da posluje. Tako da ja sam tu bio lepo pozicioniran, imao sam neku super platu i tako dalje, ali suština je bila da meni to nije zanimalo od samog starta. Ja nikad nisam bio tip koji otišao na ETF zbog generatora i zbog struja, nego sam bio neko koji otišao tamo zbog programiranja, tako da, eto. I kako si se prešaltao na softverske? Ma to je bilo, mislim, to je bilo baš teško, zato što, ono, prvo treba da prelomiš u glavi da si 4,5 godine radio nešto što ti nije možda, mislim, ne leži ti toliko. Ili ajde, ja šta mogu da kažem? Mogu da kažem da sam ja u tom poslu bio dobar, čak možda i jako dobar, ali ne zato što to meni prirodno leži, nego samo zato što sam se ubio od posla, ono, i radio sam nenormalne sate, nenormalno se trudio da naučim i tako dalje, trošio vreme i energiju na to. I onda ti je teško da se odrekneš tako nečega. I onda sam, mislim, prosto ono, samo sam rekao, okej,
generalno volim u životu da pravim ono kao smjerne odluke i da ovaj, kako se zove, da se šaltam sa jedne na drugu poziciju, i to mi nekako ono prijami da budem da se resetujem i da se vratim negdje i da kažem, sad sam opet ono na početku, pa da vidim šta tu mogu da uradim ako mislim da je to pravi cilj. Tako da eto, tako sam u glavi samo prelomio i onda sam ono krenuo da tražim posao. Nije bilo lako iskreno u početku, jer ako nemaš reference u tome da si prethodne 4,5 godine si samo ono gledao kleme, kablove, kontaktore i motore, ovaj, da odjednom pričaš s nekim o nekom web developmentu i tako dalje, ali ono, uspio sam, našao sam posao i tako sam krenuo u tom smjeru. Jesi morao ponovo da učiš ono neke dijelove programiranja, koliko si za te 4,5 godine, jesi se bavio time ono u slobodno vrijeme? Pa jesam, kao s vremena na vrijeme, sa onim ono basic HTML-om i tako tim stvarima, i onda pozicija koju sam dobio u drugoj firmi bila je na mjestu nekog project menadžera, što je opet nije zahtevalo toliko nekog tehničkog znanja, ja sam sa svojim ono backgroundom dosta pokrivao, ali ja sam generalno osoba koja ne voli da, mislim, ja volim da ako se bavim nečime da istražim koliko god mogu, tako da sam ovaj, se baš sam se onako onda aktivno sam se bacio na to, pa sam sam sedeo i ono dok, paralelno sa svojim project managementom sam se bavio malo nekim frontendom i tako dalje, ono ako kažem nekome da uradi deployment ili da ovaj, kako se zove, hoću da znam šta to suštinski znači, šta je Git i kako to funkcioniše i tako dalje, tako da sam morao sam da probam i da to opipam, tako da jesam, paralelno sam i u Stankodersu, u toj drugoj firmi u kojoj sam radio, ovaj, kako se zove, radio na poziciji project managera, a onda ono posle radnih sati sedeo i programirao. Mm-hmm. Gdje si se pronašao u tom poslu? Kako ti je bilo kad si se prebacio na programiranje i project manager? Da, pa misliš na project management ili na programiranje? Pa mislim i jedno i drugo, pošto da. Si očigledno u paraleli radio u tom periodu. Programiranje mi je super, to je dan danas nešto što mi se ono dopada. Ovaj, ne bi se nikad bavio time, u smislu da sedim i da, ono, da kucam kod ono, po cijel dan, ali mi je ovaj, kako se zove, od uvijek nekako bilo blisko. A project management mi je u prvi mah djelovalo, iskreno djelovalo mi je sjajno. Našao sam se nekako, sebe sam kao doživio kao tu neku ono dinamičnu, komunikativnu osobu koja može da hendla različite timove i da ono prenosi informacije i tako dalje. Ali da budem iskren, onda ceo razlog zašto sam i izašao iz cele te priče ono project managementa, ja sad slobodno mogu da kažem da sam potpuno izašao iz tog nekog product ono managementa, project managementa, čega god, je zato što iskreno, mislim sad ću možda zvučiti malo kao ono kao seranje, ali djelo mi kada je samo proceduralna uloga. Mislim, tvoj posao je da, da se razumijemo, nije da je nebitna, vrlo je bitna za velike timovi, velike organizacije, ali ovaj, kako se zove, ako se nalazite u nekom malom timu kao što se ja danas nalazim, onda je iskreno project management nigdje ne postoji. Znači, postoji samo osoba koja ili pravi neko rješenje i koja ga prodaje. I to su jedine dve pozicije koje su realno validne i gdje neko može da donese vrednost. Ovaj. Tako da meni je tada bilo okej, okay, jer smo imali ono tim od 15 developera, imali smo preko 30 klijenata. I ja sam onda sedeo negdje u sredini između 30 klijenata i 15 developera i prenosio tu gomilu informacija napred nazad, ono, i trudio se da se ništa ne izgubi. Ovaj, i bilo je vrlo izazovno s te neke organizacijne strane. Ali ovaj, jednog trenutka kad pređete tu barijeru, onda više dalje ne postoji ništa. Onda možemo da pričamo o nekim metodologijama kako da se optimizuju ti taskovi i kako da se sada umjesto 3 sata nešto radi 2,5 ili kako da se bolje procenjuju taskovi. Ali ja nisam vidio za sebe tu ništa konkretno izazovno u tom project managementu u tom trenutku. A šta misliš da je neka najveća vrijednost koju si izvukao iz tog posla i koju možeš da primjeniš danas kao preduzetnik? Pa puno. Ja sam baš tamo dosta naučio. Prvo, rad sa tim sjajnim ljudima. Znači, prosto ja sam izašao iz neke sredine kada sam radio na svom prvom poslu. To je, znači, ono, teška industrija. Znači, pričamo o ljudima koji, ni jedan kolega s kojim sam radio, ni jedan čovjek s kojim sam sređivo, nije imao ispod 50 godina. To je industrija gdje se stvari jako, jako sporo menjaju. Svi ti PLC-ovi, motori, senzori koji su se koristili pre 40 godina koriste se danas. Znači, to je vrlo, vrlo teška industrija za bilo kakve ono inovacije, bilo šta. I onda kad sam samo sam prešao u neki ovaj software i taj web development, onda sam samo vidio koliko se stvari nenormalno brzo rešavaju, što je za mene tada bilo ultra brzo. Sada kad pogledam na to nije bilo toliko brzo, sad mi mnogo brže, ali je nenormalna dinamika bila toga. Drugo, ljudi s kojima sam radio su bili toliko sjajni, toliko pozitivni. Generalno, dosta je više novca u toj industriji.
i ljudi su mnogo rasterećeni i stvari se rešavaju mnogo lagodnije. Ja sam iskreno mislio prvi dan posla kad sam došao i to sam im podijelio sa ovim svojim bivšim šefom, je da meni djeluje da je to kao ono, kao da se nešto igramo, znaš, kao, e, ajde sad sedimo da diskutujemo o tome kako bi ovo trebalo se uraditi, pa kao potrošimo sat vremena na to. Mislim, na mom bivšem poslu nije bilo potroši sat vremena na to, na mom bivšem poslu je bilo, ono, imaš 15 dana da isprojektuješ ormane, da bi ih neko sastavio u Zagrebu i da bi za 25 dana bili na sajtu i da bi ih neko prikačio i pustio pod napon. Kao, ti nemaš vremena da diskutuješ o tome, znaš. Tako da je, meni je bilo, ovaj, kako se zove, onako rasterećujuće, i super pozitivno i super sjajno s te strane, i s druge strane samo otvorilo mi vrata ka nečemu što je, ovaj, kako se zove, za mene konkretno mnogo, mnogo prirodnija neka oblast, a to je to programiranje i softver i proizvoda. Tako da, da, super. A u kom trenutku si odlučio da izađeš iz firme? Pa, u trenutku kada sam... Pa, firma je prolazila kroz neke, ono, ajde da kažem, neke promene i ovaj, te promene su manje više, ono, od mene iziskivale da ja sada, ono, ili preuzmem ulogu tu neku veću u firmi i da, ovaj, kako se zove, i da nekako, ono, više uđem u taj neki partnerski odnos i da nastavimo zajedno. Ili da, ovaj, kako se zove, što je za mene bila druga opcija, da probam da izađem i da radim sam. Razlog zašto sam izašao i probao da radim sam je zato što sam samo više verovao u proizvod kao biznis model nego u uslugu kao biznis model. I ovaj, kako se zove, i to je ono, to je to trenutak kad sam ja opet, kao i mnogo puta pre toga u karijeri, sam odlučio da nešto, ono, da nešto ostavim i da krenem opet sa druge strane nešto novo. Ono što je, mislim, ja opet kažem, za mene možda, evo, do sad, sve do sada, ja i dalje volim da verujem da se isplatilo, ono, i da je bilo korisno, ali ja sam, recimo, ja nisam krenuo ETF da studiram, ja sam krenuo mašinski fakultet da studiram, bio sam tamo godinu dana, završio sam prvu godinu, i onda sam odlučio, ok, ovo nije ono što ja želim, kao ja sam se iz nekog razloga uplašio da ja ne mogu da završim ETF, i ja sam zato upisao mašinski fakultet, i onda sam posle godinu dana odlučio, ok, ja ću da upisam sada ETF, i onda su ljudi tamo bili u fazonu, e, izvini, ti si mnogo pametan, sad ti ćeš da upisaš ETF, ono, a šta smo mi, kao, znaš, ja sam kažem, pa ok, ljudi, ja samo ne vidim da, zašto bi potrošio 4 godine, i onda shvatio da me nešto ne zanima, samo ću da pređem ovamo. I onda, tako da imao sam dosta te oštre neke odluke u životu koje sam donosio, i to je bila isto jedna od tih, ono, u tom trenutku, kao dajem otkaz sa ženom i sa detetom, ono, i kako se to, i bukvalno to je bilo toliko neplanski, da smo mi, ono, kao izašli eto na ulicu i rekli, okej, nemamo pare, nemamo posao, i moramo da zaradimo pare. I to je taj moment. Nije ništa bilo planirano. Mnogo bi pametnije s naše strane bilo da smo rekli, ok, ajde, treba da damo otkaz, pa da kažem, sačekam 3-4 mjeseca, možda nađem nekog klijenta sa strane, pa krenem u nešto, pa stiže neki income, pa ja, ono, kažem, ok, sad mogu, ono, bezbedno da se prebacim na neku drugu stolicu. Ovo je baš bilo, ono, ja sam sa stolice seo na beton dole. I ovaj, bilo je nezgodno, ali da. Pomenuo si da si zapravo prešao, da si zapravo izašao iz firme jer si više verovao i dalje više veruješ u proizvod, da, nasuprot, ono, usluge, da, kao biznis modela. Otkud nisi, ne znam, našao posao u nekom startupu ili krenuo da radiš za nekog drugog ko radi na proizvodu? To je dobro pitanje. Mislim, realno, to mi tad nije bilo ni opcija. Ja sad razmišljam o tome. Sad bi možda, ne znam, možda, da mi neko ponudi neku dobru poziciju u nekom dobrom startupu, možda bi pristao da dođem i da mi neko da, ono, bukvalno, ono, od A do Z, ono, svega što se kroz startup radi, tako da mogu da prođem nešto na nečijem tuđem primjeru, manje više, i da prođeš kroz to, jer to je običan način kako preduzetnici, ovaj, kako se zove, obično čuješ za te likove koji, aha, bio je tamo u Twitteru, pa izašao, pa napravio, ne znam, ono, pa bio je u Uberu, pa izašao, pa je napravio ovo. Tako da, ovaj, to je odlična praksa, iskreno. Ali meni to tad uopšte nije pravda vam pamet, ja sam samo bio kao, ajde, glavom kroz zid, kao, probat ćemo sami. I šta je prva stvar koju ste probali? Ništa, samo smo probali da zaradimo pare. Ono, prvi sajt smo napravili za 200 evra, bukvalno to je bilo kao, evo, 200 evra, možete da napravite sajt. Mislim, išli smo, bukvalno ja sam išao i kucao od vrata do vrata, svi ljudi koje znam, svi ljudi koje ne znam. Prva stvar koju sam radio kad sam izašao iz Stan Coders, rekao sam, dobro, potrebno mi je da upoznam lokalne firme koje se bave time i idem da im pičujem naše usluge za koje god pare, samo je bitno da zaradimo nešto do kraja meseca. I, ovaj, i to je bukvalno ono bio starting point. Ali smo od samog starta pokušali smo i imali smo
rasprave dnevne na tom nivou. Znali smo da hoćemo da radimo na proizvodu i rekli smo ok, ako krenemo sa bilo kakvom uslugom, nadali smo se da će usluga da krene, da bismo zaradili pare i to nije bio problem. I krenula je, hvala Bogu, ali bilo je uvijek ta dilema šta prvo radimo u danu. I mislim da je to čudno pitanje, kao znaš, jel prvo radimo klijentski posao do 6 uveče, pa onda radimo na proizvodima do 12, ili je pitanje, ili dođemo ujutro i radimo na proizvodima do, lupam, do 3, do 4, nije pitanje možda ni satnice, nego toga šta nam je prioritetno. Mm-hmm. I često smo imali neke nesuglasice vezane za to, jer kao, znaš kao, ajde završimo to što je vezano za klijente, pa ćemo kao, lako ćemo posle radimo na svojim proizvodima. E onda smo imali naš drugu neku struju koja kaže da, ali to nije primarno. Znaš, mora da se radi na proizvodima, kao moramo to sebi da stavimo da je prioritetno. I onda smo tako, mi smo krenuli, smo ni sa kakvom idejom o proizvodu i onda ja prvi put kad sam se sa Vukašinom video nakon što smo mi sve to krenuli da radimo, ja sam imao prezentovao 4 proizvoda. I onda je on rekao, a to ga se sjećam, kaže, ne molim te pogrešno da shvatiš, ali ovo je bukvalno u najpozitivnijem smislu, mislim ovo kad kažem, a to je da ste napaljeni ko majmuni. I onda je, ja shvatio sam na pravi način, mislim, shvatio sam šta je teo da kaže, jer smo kao to, radili smo ono neki posao za neke klijente, zarađivali neke pare i pored toga smo uspjeli napravimo 4, razumemo, to su mikroproizvodi, mikro, ali smo mi bili u fazonu, ajde, pravimo, ono, pišemo negde nešto, sad vidimo šta će ljudi nam kažu, kakav feedback, ovo, ono, i to je bio neki model u kom smo ti prvih, ajde, par mjeseci možda radili. Mm-hmm. Vas je trojica, jel tako? Trojica, sva trojica ste bili u prethodnoj firmi. Jest, tako je. Ove, i šta su bila ta prva 4 proizvoda? Jedan je bio, 360, Mladen je napisao neku JavaScriptu za neki 360 view, kako se zove, ako uzmiš i upucaš u njega, ne znam, slikaš recimo 30 slika iPhone-a, tako što ga izobrećeš i uhvatiš iz različitih uglova, ovo je neka jednostavna JavaScripta samo koja može to da vrti, tako da kad odeš, primjena tog proizvoda bi bila da odeš na bilo koji website i da možeš da vidiš ono 360 nekog proizvoda, da ga rotiraš i da ga vidiš u svim, kako se zove, i svih uglova. I onda sam ja neki svoj sat slikao kući, sam kao bavim s fotografijom i onda sam slikao sat, i onda smo mi to napravili, podigli neku stranicu, nazvali to Twirl ili tako nešto glupo, i onda smo rekli, ovo je proizvod, onda možete da ga embedujete u vaš sajt i mi ćemo da vam radimo i fotografiju toga, mislim, nismo imali ono, mislim, fotografiju, ne da bože, neko iz Poljske da nas je pitao da mu radimo fotografiju, ne znam samo kakav bi biznis model toga bio. Stain je bio drugi proizvod koji smo ono, napravili za preporuku filmova i taj proizvod se ispostavio najboljim, jer je došao iz neke prirodne potrebe, ono, jer je došao iz konkretnog problema koji smo imali, a problem je bio nismo uveče kad sedneš da gledaš film, ne znaš tačno koji ćeš film da gledaš i onda scrollaš po nekim tamo IMDb listama i tražiš i onda ne nađeš ništa posle sat vremena i onda posle sat i po nađeš neki glupi film, pogledaš ga, upucaš sat i po vremena i onda si ono vrlo izbedačen što si potrošio 3 sata, nešto što je nebitno. I onda smo napravili tu neku, kako se zove, web aplikaciju koja preporučuje filmove na osnovu pitanja koje ti postavlja. I to je bilo super, lancirali na tom Product Huntu, to je prošlo tamo ekstra. Imali smo, treći proizvod je bio neki za prodaju digitalnog sadržaja, nazvali smo ga Dig, i to je čak i bio najviše razvijen proizvod u smislu, ono, imao je svoj dashboard, ono, ideja je bila da možda prodaš bilo kakve fajlove, da uploadaš, da staviš negde, da pošaljem ja tebi link, ti to kupiš, meni stignu pare, ti dobiješ fajl, da bude jednostavan način za prodaju fajlova. Naš problem je bio što smo mi mislili da rešavamo preveliki problem, a to je kako prodati fajl. Suštinski šta sam ja otkrio kroz razgovor sa ljudima je da je njima veći problem ono da nađu kome će da prodaju fajl i onda je kako se zove, to je bio glavni ono, da kažem, nedostatak. I četvrti proizvod smo zvali Moloko, to je bio neki, ali nismo iskreno krenuli s njim, to je bio podignut sajt, to nije bio, u tom projektu nisam učestvovao, ali to je bio neki podignut sajt pre 2-3 godine koje su moje kolege podigli i koje su bili ono, koji bi trebao da bude neki srpski marketplace sa ono kao male preduzetnike za neke handcrafts, ono kao handmade, tako dalje, ovo ono. I više ideja je bila da se od toga napravi kao neki ono brand, da mi kažemo ok, Moloko, da tu ljudi guraju, da tu, kad znaš da kad odeš na taj sajt da možeš da nađeš ono iz srpske neke autentične stvari i tako dalje, nešto. Mislim, i dalje mislim da ideja je skroz legitimna, a prosto
ti nemaš kapacite da se baviš sa toliko proizvoda, znaš, sad ovako pričamo o 4 proizvoda, treba sve da prodaješ, treba da se baviš kao uslugom klijentima i tako dalje. Tako da smo mi to samo tako ispucavali, kao probali da vidimo šta je nama tu, ono, šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa. I to je bio neki naš prvi dodir sa, kao, sa proizvodima. Mm-hmm. Taj prvi proizvod koji si pomenuo za to 360 Aha. slikanje, jeste probali to nekome da prodate? Jesam, da, ja sam išao, ja sam bukvalno otišao sam i kontaktirao sam sve ove naše zlatare, jer kao, znaš, mm-hmm. kome drugom, ono, kao, i sad objasni njima, znaš, je bilo ultra teško, pa sam onda čak sam išao i išao sam, ono, bio sam, ono, foot soldier, ono, išao sam od zlatare do zlatare, znaš, ono, jer kontaktiraš, piši na mail, zoveš na telefon, kao, ma niko ništa, kao, ti znam. I onda sam kao, okej, okay, idem tamo, idem da pričam s njima, i onda uđem, i onda tamo neke žene koje rade u zlatari, znaš, vrlo najedno s moje strane da prodam tako da prodam, ali kao, ja dođem, imam telefon i kao, e, vidi kako se vrti, i oni kao, jo, pa to ti je baš slatko, evo, tebi broj telefona, ti se javi našem menadžeru, upriču nekim menadžerom koja je neka glava, mislim da ja šta ti njemu objašnjaš sad sajtov, ono, znaš, on kao, ali vi pravite sajtove, ja kažem, pa da, e, pa mogli biste i sajt da mi, na... dobro, ajde, okej, okay, nema nike veze s proizvodom, realno, tako da bilo je teško, i proizvod ko proizvod, mislim, suštinski nije bilo ništa, bio je gimmick, bio je, mm-hmm. više je neki open source tool za drugi developere kad hoće da ubaci neki JS da im se vrti nešto na sajtu, a ovaj kako se zove, sada smo mi to nastavili da dorokamo, pa smo napravili neki naš ono hardware koji će da vrti to automatski, da se te fotke automatski ono slažu, 36 fotke da ti postaviš samo predmet i tako dalje, i da smo razvili od toga nešto, mislim, ja sam video kasnije, ljudi su napravili proizvod od toga, kao, ali svejedno što popraviš hardware, mislim, ako hoće nekome da daš vrednost. Tako da da, eto, probao sam da prodam i tako dalje, ono, imali smo neki mali traction, neko je nešto bio zainteresovan, dogovorili smo se čak s jednim likom da mu neki 2-3 hiljade proizvoda kao krenemo da mu radimo, i onda smo samo, ono, da, matarali smo. Dobro, ali to je super instinkt da ideš ono od vrata do vrata i da ljude direktno cimaš. Mislim da je posebno za nekoga ko ono je radio kao inženjer, nije skroz... ono, zona komfora, ne, da ne. Tako izađeš i da direktno ono, ne, prodaješ nešto. Ne, baš ti se obrće stomak. Baš je užasno. Baš je, ono, izlaziš i osjećaš se, nevjerojatna je ta pozicija u koju sebe stavljaš. Kao da prodaješ, ne znam, ono, kao da prodaješ bukvalno nešto najbezvrednije na planeti, ono, i kao da si ti tu sada, da ti uđeš unutra i imaš osjećaj kao da svi gledaju tebe i čekaju da kreneš da im prodaješ nešto. Ono, baš je nekako, znaš, ali ja kažem samo, malo pre smo pričali o tome, sve što je bolno je suštinski dobro. Svaki put kada počneš da osjećaš bol na poslu zbog nečega, a da je opet u cilju nečega ka čemu ideš, je vrlo, vrlo pozitivna stvar. Ono. I ono što ja učim u poslednje vreme, pokušam da nekako zavolim taj bol, da kažem, aha, vidi, ovo boli, znači u tom smeru treba da idem. Tako da, to što sam ja jedan dan prošao i ono, kako se zove, pričao sa, ne znam, sa 10 zlatara, i to što sam ono seo i okrenuo na telefon neke ljude, što su mi oni dali neki feedback, ono, to je realno, ono, nema što, 10, 12, 18 sati posla, ovaj, kako se zove, za koje ti naučiš mnogo više nego da ideš po nekim forumima, da čitaš nešto o tome, da, ne znam, da probaš da čitaš neke knjige vezane za to ili tako nešto. Mislim, danas su ljudi previše, meni se barem čini, ono, previše orijentisani ka tom kontentu koji se generiše svuda po internetu, ka svim tim knjigama. Ja nemam ništa protiv knjige, ja čitam knjige, ali iskreno mislim da ono, vrednost koju ti dobiješ od toga da sam uzmeš i uradiš konkretnu akciju i toga da pročitaš ono 6 knjiga, prosto nije uopšte u istom domenu znanja. Ne možeš uopšte da stekneš isto znanje. Tako da, ja sam eto to probao, tako. Uh-huh. A šta je bilo sa, rekao si da Sustain, to je ta aplikacija za preporuke uh-huh. filmova, i Dig, to je uh-huh. aplikacija za, to je alat za uh-huh. prodaju digitalnih proizvoda, to je uh-huh. fajlova. Da. Da su to bila zapravo dva proizvoda koje su donekle yes. bila najuspešnija. Yes. Šta se desilo sa tim? Mm. Mislim, šta znači da su bili uspešni? Aha, jasno. Pa, za Dig smo imali smo, ovaj, kako se zove, imali smo ono, ljude koji koriste, koji ono, prodaju svoje neke fontove, su prodavali na onom Behance-u, ovaj, tako da, ono, nije da smo potpuno promašili pointu. Mm-hmm. Promašili smo i samo iz tog razloga što smo mi to seli da pravimo kao neko cool tehničko rješenje. E, vidiš, kao, bilo bi cool da uzmemo da spojimo ono, Stripe ili PayPal i da spojimo Amazon S3 i da tamo damo ljudima dashboard da mogu da guraju svoje fajlove na S3 i da nakače svoj PayPal i da preko toga primaju pare. Eto. I onda kao, aha, ček da vidimo
ko bi ovo mogao da koristi? A, pa ovo bi mogao da koriste, recimo, fotografi da prodaju svoje fotke. Ajde da ti imamo fotografe. I onda shvatiš da postoji Shutterstock koji... Ja sam čak stvarno, ono, ja sam, mislim, baš sam se potrudio sa fotografima i tako dalje i sad kao, naš, kao, ajde vi ovde uploadate svoje slike, pa mi to prodajemo, pa ne mora neki Shutterstock da određuje cenu vašim fotkama ovo ono. I to sve deluje super dok pričaš nekim amaterima i tako dalje. I onda sam se čuo sa nekim fotografima koji su mene slikali za moje venčanje, koji su super, ono, oni kidaju na Shutteru. I, ovaj, i onda sam se čuo s njima i oni su super momci. I oni kao, pa dobro, cool, kao kako, ajde, hoćemo, kao, super, oni imaju portfolio ogroman, mm-hmm. znači, one neke intervju za Adobe su davali, o, užasno su, ono, dobri. Ove, i ja kažem, pa eto, tu uploadate ovo, ono, držanje, on kaže, super, kako, a šta mi tu, kaže, tačno prodajemo? Ja kažem, pa ne razumiješ šta, kako niče. Pa kao, na šta tačno prodajemo, zašto tačno prodajemo svoje fotke? Pa kažem, prodajete fotke, kao zašto? Kao, pa znam, ali kao idi na Shutter, pogledaj kako to izgleda. Znači, ti imaš licence za, hoćeš da kačeš na billboard, hoćeš da štampaš na majicama, hoćeš da, ne znam, kačeš na sajt. Aha, okej, okay, kao postoji cijel licensing iza toga. Kao, druga stvar je kao, ako kao neko misjuzuje našu fotku, Shutter ima tim advokata koji sede, jer suštinski šta mi radimo, mi to damo njima i sve ostalo oni preuzimaju od njih. Znači, nije samo da nam oni daju exposure i to da ljudi dolaze i da kupuju, nego, ovaj, kako se zove, ako se sutra desi da je neko okačio neku fotku negde, ne moram ja da radim to, nego oni to rade. On sam shvatio, okej, okay, možda ipak ne, ajde da imamo dizajnere na Behance-u da prodaju fontove. Što je bio mnogo bolji guess, ali opet je guess. Ono, ti kreneš od toga da si napravio alat i onda tražiš probleme koje taj alat rešava. Što je suštinski... Pokuša. Obrnut pristup. Tako je, potpuno obrnut pristup, da. Tako da, eto, to je bio taj, a Stain je i dan danas ono živi projekat, ljudi dolaze i posećuju i tako dalje. Problem sa time je što je, ovaj, to je ono, B2C aplikacija koja je jedino, ovaj, kako se zove, može da bude uspešna i jedini način koji možemo da je monetizujemo, ako imamo veliki trafik, tako da možemo da prodajemo podatke. Mi dan danas ne imamo taj veliki trafik, imamo i dalje neki, ono, moderate traffic, šta bi bilo cool da se desi s tim projektom je da on, ono organski, mislim imamo sve više i više pretraga preko Googla i tako dalje, ono, ako u nekom trenutku to dođe do momenta da se stvarno ono nekako samostalno pozicionira negde, da ljudi nalaze i pretražuju konstantno i dolaze na to, ima smisla da bude super zanimljiv side projekat na kojem možemo da radimo, ono, jer je, ajde kažemo, opet nastao iz ono čiste pasije i konkretnog problema, mm-hmm. i zato i jeste ovaj, čini mi se, meni ono naišao na najbolji odziv, ono, sa druge strane. Mm-hmm. On je u jednom trenutku bio prvi na Product Huntu tog proizvod, dana kad ste tako, ga... Tako je, proizvod dana, da. To je bilo, i to je bilo isto tako, ono, fluk. Mislim, ništa, mi nismo radili nikakve kampanje. Pre neki dan me baš neka devojka iz Bosne, možda je znaš, svi iz kontakta, ona, Alema, ona me je cimala, ona hoće da lansira neki svoj proizvod na Product Huntu, pa kao, eto, daj mi savete. Mislim, ja sam joj dao... Ja sam ispričao bukvalno sve stvari koje smo mi uradili, ali mi nismo imali tromesečnu kampanju za Product Hunt gde smo ono, ljude da nam apultuju i tako dalje. Jednom smo lepo prezentovali taj proizvod, lansirali ga u pravo vreme. Ja sam se u prvih 2 minuta ulogovao sa 13 profila ženinih, prijateljivih Gmailova, registrovao sam na Product Huntu, apultuo proizvod i napisao fake komentar, ono, eto, to sam uradio. Što oni pričaju da ne treba da radiš jer oni kao trekuju sa iste IP adrese i tako dalje. Nama nisu ništa banovali, sve je prošlo okej. Okay. Tako da eto, to smo uradili i kao, to je prošlo super. I onda Product Hunt ti da veliki boost, ono, onda to tebi pišu blogovi, onda ono, dobiješ gomilu besplatnog trafika širom sveta. Tako da svako ko želi da lansira neku... Mislim, Product Hunt je opet malo i specifičan, ne možeš baš svaki proizvod da očekuješ da će tamo da uspe. Ovo je bio super proizvod, dobar fit za Product Hunt, jer su ljudi tamo rezonovali s tim što smo mi napravili, ali je svakako sjajno mesto za lansiranje proizvoda. Uh-huh. A što misliš, kakvi generalno proizvodi su dobri za lansiranje? Pa mislim da budu to, da budu neki kao ono tech, da budu neki ono takvi kao neki toolovi, znaš, ono jednostavni za evo vam sad ono, ne znam, neki optimization tool za ovo, za ono, vidite, imate ono fontove ovakve, onakve, evo vam primjeri dizajna ovakvi, onakvi, evo vam jednostavan način nađete film, evo vam, ne znam, ono, skup muzike za ovo i za ono. Pričamo sad o tome da sedneš i da napraviš ono B2B software koji, ne znam, ono, rešava nekom tamo konkretnom biznisu neki konkretan problem, realno nema šta reći na Product Huntu, mislim, niće iko tamo da razume to, šta ti rešavaš, ni tako dalje, tako da, ono, neki ajde, ja bi možda rekao, pretežno možda B2C ovaj, kako se zove proizvodi, mada je to ono, možda je malo oštra izjava, ali eto, nešto što nije onako usko specifično ono, za neku posebnu industriju, da neko mora da bude baš iz ono, farmaceutske industrije da bi shvatio šta je proizvod. Ono.
Mm-hmm. Tako nešto. A da se vratimo na trenutak za, na vaš rad sa klijentima. Uh-huh. Znači, vi ste sve vrijeme u paraleli dok ste razvijali ta 4 proizvoda. Da. Mislim, vjerujem da ti proizvodi nisu bili toliko kompleksni da su iziskivali nešto previše vremena da se naprave makar te neke prve verzije. Ali vi ste sve vrijeme u paraleli zapravo i dalje radili za klijente. Da. Kako je išao u paraleli taj posao? Pa išao je tako što nas je, da, što nas je u nekom trenutku nas je samo preopteretio i onda ne možeš i onda više i onda postaneš da i onda postaneš outsourcing agencija, onda postaneš. A koliko se sjećam, bili ste u tome dosta uspješni. Da, u smislu to je postalo zapravo jako dobar biznis. Jeste, ja sam počeo da nalazim drugi ljude, freelancere, jer kad mi smo dobijali projekte i onda znaš, ti da odbiješ projekat, pa nađeš nekoga koga znaš, pa kažeš, čekaj, hoćeš ti da radiš, on kaže, hoću, ti onda nađeš neku super marginu u sredini za sebe, to krene fenomenalno. Mislim, ja kažem, i dan danas to je sjajan biznis model, pogotovo na tom malom, uzorku od, ne znam, troje, četvoro, petoro, do desetoro, do tako nešto. Recimo, ja bih rekao do 10 ljudi. Jer do 10 ljudi ti nemaš te organizacijne probleme, znaš. Pogotovo ako outsourcaš i ako imaš freelancere, znaš, ne moraš da imaš office, ne moraš da im kupuješ ono, ne znam, biljke, ono, kafe i ostale stvari, kao dovoljno samo da platiš ljudima, oni će da odrade projekat. Ono što jeste problem je što ti si odgovoran i stojiš iza tog projekta, tako da sa strane tog project managementa ti si, ono, prva linija odbrane, kako se kaže, i onda kao ti si odgovoran za sve to, ali me ovome to krenulo, onda sam ja krenuo tako, tražim ljude, tumbam te projekte, ovo ono, i kao super, mislim, ono, čak smo u jednom trenutku, znaš, dobili smo kao ponudu, ajde sad stvarno otvorimo kao outsourcing agenciju u Beogradu, radite vi to kao, znaš, na pola snage, mi znamo da ste vi, ovaj, kako se zove, zauzeti sa vašim proizvodima, da je to vama cilj, ali kao, ajmo ovo da vam bude ono side income, da bude, da imate prosto ono, i plate, i normalan život, i tako dalje, pa kao radite što god hoćete, ali to je nerealno. Mislim, nemoguće je bukvalno da bi ako pričamo o pravljenju firme koja se bavi outsourcingom, to je ozbiljan posao. Znači podjednako ozbiljan kao bilo kakav startup, kao bilo kakav proizvod, ništa drugačije. Mislim, to je biznis kao i svaki drugi, samo je biznis model drugačiji, ali je potrebno da se ono, upucaš u to 12 sati dnevno da bi to za 3 godine radilo kako treba, realno. Tako da eto, i opet je taj moment kad smo opet odlučili da opet nećemo, jer se to ono zakotrljalo, krenulo i bilo super i mi zarađivali pare i onda smo opet presekli i onda smo rekli ok, ne, ono, ovo nećemo da radimo, onda smo ono, bukvalno hard smo isekli sve to i hvala Bogu u tom trenutku nam je naišao drugi, ovaj, kako se zove, u prvom mahu klijent, a posle i sada i partner i co-founder u ovom novom startupu u kojem radimo, tako da eto, to je bio još jedna dodatna ono, pozitivna stvar. Koliko dugo ste gurali oba u paralelu? Možda od oktobra do marta, aprila, pa recimo neki 6-7 mjeseci, tako nešto. Tako da, nije nešto pretjerano dugo. Okej, relativno brzo ste uspjeli da se izvučete. Jesmo, da. A pričaj mi kako ste došli do tog klijenta koji vam je i kako je došlo do toga da zapravo postanete partneri u novom startupu? Pa on je isto došao kao outsourcing klijent ovaj, u početku i onda je samo nekako smo vremenom počeli jako dobro da komuniciramo, jako dobro da sarađujemo i ovaj... On je nekako ispostavilo se da je on od uvijek tražio tim poput nas. Ovaj, nama on u tom trenutku je delovao kao ono, jedno rješenje za sve naše probleme, jer mi smo tada želili da se bavimo 100% proizvodom. I, ovaj, i onda je nekako to super se sve uklopilo. Jednostavno smo vrlo, vrlo kompatibilni ovaj, bili u tom trenutku. Tako da smo to, krenuli smo kao neki outsourcing. Šta je projekat koji ste radili za njega? Pa to je, mislim, to je suštinski ovo na čemu danas radimo. Mm-hmm. To je Rocket Boost, tada se zvao drugačije, Acme Pass se zvao, ovaj, vezan je za mobile wallete, za Apple wallet, za Google Pay. Suštinski omogućavamo biznisima da kod sebe implementiraju tu tehnologiju Apple walleta i Google Paya, konkretno te passeve koje oni nude i mogućnost znači da oni mogu da ono, išiju svoje membership kartice, kupone, loyalty kartice ljudima direktno u wallet i onda da ih preko walleta notifikuju u određenim trenucima, na određenim lokacijama, sa određenim porukama i tako dalje. Tako da suštinski korišćenje, ajde da kažemo, mobile walleta u neke marketinčke svrhe više nego kao neke payment metode. Mm-hmm. A vaš klijent, to je sadašnji partner, on je iz Amerike, ako se ne varam. Jest, on je iz San Diego. Mm-hmm. I kako ste uopšte došli do toga da zapravo uđete u neki co-founderski
odnos? Zašto vas nije zadržao naprosto kao kontraktore, vi mu napravite taj proizvod i... Da, zato što on ima generalno tu praksu da ono, pravi i prethodni startup koji je napravio, isto je napravio sa tech teamom i isto su bili ovaj, kako se zove, co-founderi, što je sa moje strane sasvim ono, legitiman pristup, jer želiš nekoga da engageš više, želiš da se potrudi više, da radi više i tako dalje, i onda njemu to ono, on je, kad je video da prosto može da radi s nama super, onda je došao i rekao, ok, ono, ovo skroz deluje da može da bude ono, fin partnerski odnos i ono, da uđemo u to zajedno. Jer je ono, sa jedne strane, on sedi u Americi, ima biznis konekcije, ima ono, pristup investicijama, ima neki inicijalni kapital, mi sedimo u Srbiji, znamo da pravimo proizvode, pravili smo proizvode, ovaj, možemo da odradimo gomilu posla s naše strane, i onda smo mi nekako vremenom, konkretno ja sam uzeo i sve više i više posla uzimao na sebe, tako da se sada ono, za Rocket Boost i prodaja se radi iz Srbije i marketing se radi odavde i ono, design, branding, bukvalno sve živo. Jedino što se trenutno radi u Americi je ono, prodaja sa njegove strane i pregovori sa investitorima koji su na trenutno u toku. Tako da, da. Kako si se snašao u prodaji? Ok, to si krenuo još od prvih ono, preduzetničkih momenta. Da. Dosta si se bacio u to. Da, da, i dalje se snalazi. I dalje ne znam, i dalje učim, i dalje udaram glavom u zid, ono, konstantno, iznova. Jako loše slušam, ne znam da učutim, to je problem, znači pravilo prodaje da moraš 80% da slušaš, 20% da pričaš, kod mene je do pre koji mjesec je bilo totalno obrnuto, sad bih rekao da je 50-50, što i dalje jako loše, to je prva stvar koju moram da naučim, da učutim. Druga stvar je ovaj, kako se zove, to što generalno tržište na kojima ja pokušam da prodajem, a to je konkretno Amerika i sada Dubaj u zadnjih ono, ne znam, par meseci, otišao sam tamo na neki sajam i skontao sam da je meni bilo, ja sam iskreno očekivao katastrofu, realno, prvo sam očekivao katastrofu, kao prvo Dubaj, meni je to totalno fiktivno mesto, izmišljeno gde su Arapi, ono, uzeli, kao, prodali naftu i podigli zgrade i kao tako dalje, i očekivao sam iskreno skroz drugačiji pristup i njihov prema biznisu i prema svemu, samo mogu da kažem, na osnovu tog iskustva i na osnovu ovoga što sada nešto ono, pregovaramo s njima, da su oni super. Tako da ja konkretno imam taj kulturološki problem, ono, naš, otići u Ameriku, pričati s Amerikancima, prodati njima, otići u Dubaj, prodati njima neke usluge. I, ti nekako misliš da si, po defaultu shvataš da si univerzalan, da si globalan, da si generalan, kao, a suštinski shvataš da tu ima mnogo, mnogo više finesa u kulturi između njih i nas i da moraš da učiš te stvari. Tako da, eto, u mom konkretnom slučaju, ja sam neko ko je onako probija glavom kroz zid i idem napred i tako dalje i kao pokušavam da učim i da kontam sve to, ali ono, konkretno to su neke stvari na kojima moram da poradim, ono, moram da naučim bolje da slušam i moram da naučim više o njima i njihovoj kulturi i ljudima konkretno kojima prodajem da bi to imalo malo boljeg efekta. To baš inače često čujem da se ljudi dosta iznenade kad odu u Ameriku, jer nekako, posebno zbog ono, popularne kulture i slično, jako smo izloženi generalno američkoj kulturi i ono, načinu razmišljanja i čini nam se da smo jako bliski i verovatno jesmo mnogo bliži nego recimo sa Kinezima ili sa Arapima i slično, ali se ljudi baš iznenade koliko se zapravo razlikujemo u mnogim stvarima od Amerikanca i koliko suštinski ne kapiramo neke delove njihove kulture. Ja bi čak otišao dalje i rekao bi da smo bliži sa Arapima. Mislim, bar na osnovu mog iskustva. Mm-hmm. Ono, lakše je bilo. Mislim, meni barem, ne znam. Ono, bili smo to u nekom sajmu. Mnogo direktnije komuniciraju, mnogo su otvoreniji nekako. I drugo, otvoreniji su za tehnologije. Malo su nazadni u odnosu na američko tržište sa bilo kakvim inovacijama i vrlo su zainteresovani za to što ti imaš da nudiš, znaš. Oni dođu pa kažu, šta je to što vi radite, ja im objasnim. Oni kažu, a mi imamo ovog klijenta koji štampa, ne znam, bilborde za sajmove, ali možemo to da iskoristimo? Kao, ja kažem, pa ne. A imamo ovog drugog klijenta koji prodaje online, ne znam, ja kažem, pa ne može. A imamo... I onda bukvalno kao traže, ajde da vidimo gdje možemo da iskoristimo to jer nam se to sviđa. Znaš, ni uopšte imamo utisak gdje je američko tržište malo više zasićeno i ti njih moraš da dođeš i da budeš u oko, ono, vrlo precizno, da dođeš i da kažeš, ti imaš taj problem i ja imam to rješenje. Ok, pričat ćemo. Znaš, kao, moraš baš da si, ono, da si ga nailovo, ovamo je mnogo više nekako ono, loose, došao je lik,
ja ne znam, ono, mislim, došao je na taj moj boot koji smo mi imali, šta radite, ja kažem, radimo to. Znači, možete ovo da uradite, ja kažem, možemo. Evo ga moj telefon, daj mi pokaži, ja mu pokažem. Evo ti ovo, ajde napravi mi da bude digitalno, ja mu napravim. Dođi kod mene sutra na jahtu da pričamo o tome, bukvalno na jahtu, da pričamo o tome da, da ekspendujemo vaš biznis globalno. Pa kao, okej, ono, lik je otišao, ja se okrenem ka Jankovom kolegi, kažem, debil. Odim izgooglam lika, lik je ono, ne znam, ono, 3-4 borda nekih indijskih kompanija koje čekaju IPO, kao, skup, otišao sam kod lika na jahtu, ono, stavio mi ono cveće oko, dao mi koktel i provozio me po Dubaju, kao pričali o tome šta možemo da radimo zajedno. Mislim, samo kažem, možda je moglo isto da mi se desi u New Yorku, ja ne kažem, nego samo cijela komunikacija je bila, aha, bam, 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 kao, kontamo se, kontam ja njega šta on priča, konta on mene, vrlo smo tog odnosa sa Amerikancima, znaš kao, prvo moraš da skontaš da imaju jednu fasadu ispred koja stoji, gde je sve awesome, gde je sve super, gde je sve strava, i ti izvićeš sa sastanka kao kez od uveta do uveta, sve je super, ono uđeš u lift, oni ti u liftu pošli poruku, kaže izvini, ipak nismo zainteresovani. Ti si već u fazonu, pišeš mailove kolegama kako smo ono pokidali, dobili smo deal. Ono. Tako da, to je meni bilo, meni to recimo bio šok. Ja uopšte sam skontao, nemam nikakav realan ono, osjećaj kako smo prošli, šta smo radili. Sve je awesome, sve je super, sve je interesting, sve je ono, super, čujemo se. Tako da je to i onda, znaš, to je prva neka barijera, pa onda sve te ostale i tako dalje. Ali da, generalno, za mene su dosta kompleksniji. Ono. Mm-hmm. Generalno, mislim da Amerikanci imaju baš tu foru, ono, nikad ne reci direktno ne. Da. Nego... Da imamo se kao, ono, kao Godfather, kao italijanska mafija, znaš, nameštaju te sve kao super, evo ti, ono, idi kao take the cannoli i onda samo headshot, ono, znaš, kao baš mi je nekako, meni barem ja se tako osjećam. Možda sam samo naivan, možda ne znam, ali baš to što si ti rekla, mi sve vrijeme imamo neki utisak da smo vrlo, vrlo bliski njima i ti onda samo odeš tamo i skontaš da baš i ne ide tako, znaš. Čak i ljudi koje sam tamo upoznao, koji su ono Srbi, koji su tamo živjeli neko vrijeme, ali neko vrijeme, mislim, 20-30 godina, i oni pričaju srpski i tako dalje, I oni su mi čak nekako bili malo off, znaš, nekako nisam, ovi koji su tamo, ono, malo kraće možda ili tako nešto, okej, s njima i dalje imaš ono jasnu komunikaciju, ali naši ljudi s kojima sam, ono, razgovarao, neki koji su tamo, znaš, duže, i onda kao, onako su vrlo na distanci, ja kao bacim neku šalu, budem šarmantan, samo ništa, ja kao, okej, ovo ne ide tako, tako da, ima tu dosta, mora tu dosta toga da se uči. Meni baš bilo interesantno, skoro sam... Ono, 100 godina planiram da pročitam tu knjigu i konačno sam je pročitala nedavno, ovog Dale Carnegie-a, How to Win Friends and Influence People. Super, to je super. I baš sve vrijeme čitam i kao u fazonu sam, ok, ovo mi nije neko ono uputstvo kako da zapravo ono, promenim svoje ponašanje u Srbiji, ali mi je super da zapravo skapiram malo bolje američku i poslovnu kulturu i kulturu generalno, jer oni su bukvalno ono, odrastali svi na toj tako knjizi. Je, to je njima ono neki baseline, prilike neke ono, poslovne i privatne komunikacije. Tako. I baš ih mnogo bolje skapiraš kad to pročitaš. Da. Pritom su neki dijelovi ono, meni potpuno naivni i bizarni. Je. Tipa ono kao nemoj nikada nikoga da kritikuješ. Kao, da, ma da, daj, kao, da, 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 jest. Znaš, kao, ne, super je, super neću je. Kao ono, slepo prihvatiti sve savete koje sam tu pročitala, ali dosta onako kreneš da kapiraš i da primećuješ te neke stvari u interakciji sa ljudima iz Amerike, tako da je baš interesantno. Da, nisam uopšte razmišljao, ja sam pročitao tu knjigu, ali iskreno nisam uopšte razmišljao o tome da jeste ono osnova njihovog, znaš, ja sam čak, ja kad ti kažem da baš idem glavom kroz zid, ja baš idem glavom kroz zid, me neko iskulira, ja mu onda napišem poruku i kažem mu, ok, iskulirao si me, to je jasno, molim te, kažem mi zašto. Da li zbog proizvoda, da li zbog mog pristupa, da li zbog ovog ili zbog onoga. Je, znaš, to prosto nije u njihovoj kulturi da mi tebi odgovore na to pitanje. Znači, njima je vrlo, vrlo neprirodno da ti njima postavljaš takva pitanja. Nikad nećeš dobiti odgovor na takvo pitanje. Znači, prosto ceo naš mindset, moj konkretno taj neki zapinjački, da ja dođem i kažem, a sad ću ja da skontam šta je to, je potpuno ono off. Znači, njima moraš da naučiš da priđeš sa potpuno druge strane. I ovo što si rekla za Carnegie je 100% tačno. Ja uopšte nisam razmišljao, ja sam tu knjigu pročitao i više sam je usvojio kao neki način generalne komunikacije s ljudima i pristupa ljudima, ali jeste dosta ukorenjeno u njihovom cijelom onom ponašanju. Da. Jesi naišao na neki ono proboj u Americi? Jesi uspeo nešto da prodaš? Našem liku, da. Tako da ne. Ono, mislim, ostvario sam neke kontakte. Moj problem je što sam ja tamo prodavao ono, pogrešno, ja bih rekao, ono, pogrešno industriji. Moja ideja je bila da prodajem prvi ono, cilj mi je bio da prodam coffee shopovima i otišao sam u New York i probao sam da prodam coffee shopovima i to je
teško, dosta teško. Mislim, tržište je jako zasićeno. Oni već imaju po 2-3 alata koje koriste u istu svrhu i, ovaj, i to je bio osnovni razlog. Ono, komunikacija kao takva postaje sve bolje i bolje i ono, ostvario sam neke konekcije, ali prosto industrija je bila pogrešna. Ovaj, tako da mi smo se sad totalno, mi smo se sad potpuno fokusirali na, na ono, digital marketing agencije, digital marketing timove generalno. Small businesses i ono, su jako, jako nezgodni za, za bilo kakav razvoj ono, startupa, zato što su ponekad umeju da budu jako naporni, u cijeli sales cycle-ovi mogu da budu dugački, revenue koji dobiješ nije veliki. Ono što mi sad radimo sa, sa digital marketing agencijama, koje pod sobom imaju 20, 30, 50 small biznisa kojima oni handlaju digital marketing, mi naš tool nudimo njima kao nešto što oni mogu da koriste da im pruvaju uslugu svojim, svojim ovaj, kako se zove, klijentima i to mnogo bolje ide. Mislim, mnogo bolji odziv, mnogo bolje, ovaj, kako se, mnogo za nas skalabilnije, jer oni sami rade na onboardovanju novih klijenata i manje više rade sales za nas, a mi onda samo ono, dajemo alat njima na, na korištenje, što je nama okej. Je se to fino onako zavrtalo? Pa nije i dalje. Imamo nešto, nije i to i dalje daleko od onoga što, što sam ja zamislio da će da bude. Ovaj, imamo, imamo revenue, imamo, imamo neku, imamo neku trakciju, sad smo to, našli smo konačno, konkretno smo našli customera sada, što je super. Ovaj, mene konkretno što mene muči je to što su ceo taj finansijski deo startupa je, ja iskreno mislim da je to sve u nekom bablu, ono, ja sad iz ove perspektive kao neko koji u tome, mi sada, ne znam, vidjet ćemo, plan je da se do kraja januara ili februara dobije prva runda investicija koja će biti $1,000,000 i sad velike su šanse da to sve zatvorimo i da to sve bude okej. Okay. Ali iskreno, premise na kojima mi to ono, ćemo da uzmemo su po meni jako labave. Ja i dalje mogu da kažem da ja da sam investitor sa strane i da ja, da, da meni neko pičuje sa mojim trenutnim startupom da mi traži novac, ja mu vjerojatno u ovom trenutku ne bi dao. Ja mu ne bi dao barem tolike pare. Ovaj, mi ćemo dobiti sada pare zato što je ono, Sam, koji je moj co-founder, ima svog mentora koji je sada exitovao sa 750 miliona i on je u fazonu, naravno da će nas podrži, zna Sema, radili su dugo, vidi da imamo nešto što radi nešto i kao eto, dobit ćemo novac. Mislim, ja samo, meni to nekako nema smisla, iskreno da budemo, ono, stvarno. Moje startup sve je okej, ali ja iskreno i dalje ne vidim da imamo dovoljno trakšena da bi nam neko dao toliki novac. Samo mislim da je to sve, cele te priče sa tim SoftBankom i 100 milijardi ono, fonda koji su uzeli da investiraju ono, i ne znam, WeWorkom i Uberom i ono, svim ostalim što se trenutno dešava, stvarno imam utisak da je to jedan veliki bubble, ono, jer ono, na kraju dana ti VC-evi oni rade za svoj godišnji fee i njima je cilj da oni, ono, oni imaju svoju godišnju marginu koja je bukvalno kao plata, njih iskreno na kraju godine ne zanima jesi ti exitovao i sa koliko novca, on zna da ako je ove godine uložio 10 miliona, on ima svojih 2%, ono, i njegovih 2% je 200.000, ono, ako te je nagurao na 100 miliona, on će dobiti 2 miliona te godine i kao, da ćeš ti da egzituješ ili ne, njima je samo bitno da je prikupio dovoljno novca od investitora i da je upucao neke startupe i, ovaj, i imamo se gde je sve to nekako vrlo, vrlo neprirodno u ovom trenutku. Ja kad razmišljam o biznisu, moja žena se sad poigrava s nekom idejom da otvori nešto u Beogradu, neki kao coffee shop ili tako nešto, ovaj, to je onda razmišljaš, znaš, kao o realnom rastu biznisa, kako bi to trebalo da izgleda, koji su realni rani pokazatelji toga da to može da bude nešto veliko. Ovaj, mislim da se sad trenutno samo tako se onako deli novac, ono, iskreno mislim da će za par godina da se desi ono, nešto slično kao sa, ne znam, sa real estate-om ili tako nečime, samo će odjednom sve to onako da se uruši i onda će ljudi ponovo da krenu iz početka i onda ćeš morati ozbiljno da se potrudiš pre nego što dobiješ novac. Ja sad pričam kao neko ko je dobio, ja i dalje nisam dobio da se razumemo, ono, i dalje ništa nije sigurno, ali ako se desi da dobijemo, ja ću biti prvi koji će da kaže ok, ali ovo nije baš imalo puno smisla. Ono. Dobili smo, ali kao dobili smo na osnovu neke konekcije privatne. Ne znam, možda tako stvari funkcionišu, ja sam možda naivan, nemam pojma. Inače, skoro je baš izašlo neko istraživanje, mislim da smo pisali o tome na sajtu, da zapravo ono, investitori koji se vode više onim fazonom spray and pray, to jest da ulažu ono, da, redom u startupe bez, mislim, svi oni imaju ono jako temeljan due diligence proces, tako da ne sumnjam da svaki startup ono, prolazi zapravo kroz to i da ne ulažu baš u bilo šta. Ali da zapravo ono,
kvantitet na kraju donese bolje. Jest. Pa da, SoftBank je primjer toga. Ali opet, to da li će, da li je due diligence, ono, kakav je, evo, ja ću biti potpuno transparentan kad se sve ovo završi, tako da ne mogu sada da pričam, ali ovaj, ako se sve bude završilo, ja ću biti, ono, spreman da podelim ono te neke informacije vezane za funding i za sve to i kako to funkcioniše. Ono, zato što, znaš, kao mislim da ljudi treba da znaju. Ono. Mislim, opet, sa naše strane, da se razumemo, da sedimo ovde u Srbiji i da imamo tamo nekog partnera koji će da podigne pare na bilo koji način, je sjajno. I to je super, to je super model. Ono. Ti da bi odavde podigao novac bilo gde, za svoj startup, pričamo o nekom ozbiljnijem novcu, znači ne pričamo o 50-60 hiljada, ovaj, ti moraš da imaš ozbiljno dobar proizvod. Ti moraš da imaš, znači, moraš da si vrlo, ono, kompetitivan na globalnom nivou da bi mogo da sedneš, da odeš negde i da ti neko tamo iz Amerike, ono, da novac. Pogotovo ako si neko ko nema istoriju u startupima, ako founderi nisu neki rock starovi, što suštinski nisu, jer da jesu odavde, znali bismo za njih. Znači, to su ljudi koji su poput mene, koji kreću sa svojim startupima, koji nemaju nikakav background, ovaj, i koji bukvalno samo na osnovu svoje ideje i progresa koji su napravili do tada mogu da podignu neki novac. A ti suštinski imaš više leverage kad gledaš o tome da li si ono fit za investitor ili ne. Znači, investitori će dati novac tebi samo ako si imao jedan exit u tebi se podigo tir ono za 30 na gore. Mislim, ti više ne moraš, ti ćeš bukvalno, ako si pozicioniran u Americi, pa sad možda preterujem, evo jeste preterivanje, ali bukvalno nažvrkaćeš biznis plan na Salveti, ono, i reći ćeš mu evo ti, on će da kaže ok, evo ti milion, kreni s tim, ono, imao si exit, radili smo zajedno, ideja deluje legitimna, krenite, ono, imate tim, super, ono, znači, to je ozbiljan leverage kada sediš tamo i kad imaš neki background, a to je ono što moj co-founder trenutno ima, i mi se sad vozimo na tome. Moj cilj je da kad se sve ovo završi, ako se završi super, ono, egzitovali smo, radili smo sve super, moj cilj je da onda sednem i da kažem dobro, ok, sad valjda znam dovoljno da napravim sam svoj startup i da probam sam da, ono, da od svega toga napravim nešto, što je suštinski, opet kažem, odavde, opet iskreno jako teško. Ako pogledamo sve naše startupe, sve koji su uspeli, sa izuzetkom Nordeusa i Fishing Bookera, ja bih rekao, svi ostali su na neki način bili u Americi. Neko je tamo sedeo, neko je odande radio, neko je nešto odande pokrenuo. Ono, pokrenuti startup u Srbiji koji će da napravi neki veći impakt i sedeti samo ovde je meni, ono, bukvalno na granici sa nemoguće. Mislim, opet kažem, sa izuzetkom, eto, možda Nordeus i Fishing Bookera, možda sam ispustio još nekoga, ali ovaj, svi ostali su na neki način imali nekoga tamo. Mm-hmm. Neko je tamo sedeo i prodavao. Šta je tvoj co-founder uradio sa svojim prethodnim startupima? Imao neke exit? Da, dva. Imao je jedan exit, jedan je propao. Na tom jednom je, tu su, jedan je exitovo, on je iz Koreje, tako da je, ovaj, prodao je tamo, to je neki real estate, AR, VR alat, a ovaj, kako se zove, a ovaj drugi je bio neki marketing tool, za koji je rejzovao, ja mislim tako, preko 5-6 miliona i onda je propao. Zato što su, ono, investitori gurali još više para u to, on nije hteo da gura, on je hteo da egzituje, imali su ponudu za egzit, onda su to, ono, propustili i na kraju se cijela, ono, priča se struvalo. Tako da, da, imao je to iskustvo, ja da je kažem i sa jednim i sa drugim. A kakva je tvoja uloga trenutno? Koliko si uključen u te pregovore za investiciju? Ništa. To je moj problem. Zato što, ono, ja sam tu sad, prigrabio sam najveći deo koji mogu da prigrabim, a to je bukvalno da se sve, apsolutno sve radi odavde. Ovaj, i ako dobijemo investiciju, ono što ćemo da uradimo je da setupujemo, ono, office u Srbiji, da zaposlimo salesmene, da zaposlimo ljude za marketing, da zaposlimo još developera i bukvalno da ovde bude, ono, head office, ono, kancelarija u Americi će da bude bukvalno fiktivna, ono, imaćemo možda jednog čoveka koji sedi tamo i kao radi nešto. I ono što bi ja volao, da mi, ono, uzmemo i, ovaj, kako se zove, zaposlimo neku ozbiljnu, ono, iCoolu za prodaju iz Amerike, i da mu damo, ono, 300k od tog budžeta koji dobijemo i da mu kažemo evo ti sada godinu dana napravi pare. A da sede ovde ljudi koji će da, ono, da gule cold mailove, da, ne znam, cold calling i šta god radi. To je neka moja vizija, ali ja uopšte nisam uključen u to.
on sedi priča sa svojim mentorom, oni se nalaze, znaš, oni sede tamo, on samo meni javi, je super, videli smo se, pričali smo, mislim, on je vrlo transparentan, sve je tu, ali da ja imam neki uticaj na to, nema. Imam uticaj samo u tom smislu što, eto, možemo napravimo bolji proizvod, možemo bolje da ga prodamo, možemo prosto napravimo realan progres na osnovu kog on može da ode da priča s nekim i da traže neki novac. Ali ja nemam iskustva trenutno nikako u tom pregovaranju s investitorima i to je ono što me muči. Zato što, to je realan problem tih co-founding odnosa, ako pričamo o tome, Transatlantic, setupa, gde ti ako si tek co-founder, što smo, mi sad nismo, mi smo sada više od toga, ali opet nekako sediš u drugom planu kad, kad je novac u pitanju. Sad, pošto se približavamo kraju ove godine, zanima me šta su neki tvoji ono, i lični i ciljevi za biznis. Šta bi voleo da ti donese ono, 2020. Koliko god bilo ono, kliše pitanje. Da. Ali imam. Nekako je decembar uvek vreme kad malo... Okej, sigurno ima još ono, gomila posla da se završi pre nove godine, ali nekako je vreme za refleksiju. Pa meni konkretno na poslovnom planu i jedna stvar, to je ili ćemo da podignemo investiciju ili ćemo da se bavimo nečim drugim. Znači, već smo, ja bih rekao sada, mi smo krenuli sa ovim u martu, u martu sledeće godine će biti znači godinu dana. Od marta smo krenuli da se bavimo ajde kao tim celim outsourcingom i tako dalje. Od pre nekih 4-5 meseci smo možda u tom nekom partnerskom odnosu, ali ja generalno računam da smo mi od kad smo krenuli se bavimo time, krenuli smo malo po malo da otkačenjem sve ostalo. Tako da moj cilj je, plan jeste da dobijemo investicije do januara, februara. Ako se to ne desi, neki mart, april su meni ono je point kada treba da sednemo i da presečemo i da kažemo ok, da vidimo šta imamo, šta smo uspeli da uradimo. Trenutno nemamo dovoljno novca da od ovoga što zarađujemo, da znači nismo ono, cash pozitiv, to jest profit pozitiv, nemamo profit trenutno, nemamo ništa, nego prosto i dalje brnemo pare. Tako da negde tamo ako ne dođe investicija, mi moramo da sednemo i da kažemo šta ćemo da uradimo. Tako da moj cilj za sledeću godinu je ili da dobijemo novac, ili da onda napravim neki, ono, ponovo neki bold move, ono, da se preorijentišem na nešto drugo, ako ne uspemo ništa da uradimo s ovim. To je moj cilj. Moj cilj je da dođem do milestona, do nekog sledećeg, ono, koraka na poslovnom planu. Na privatnom planu ništa, samo da me žena ne ostavi, samo da sledećeg aprila me čeka novo dete, ono, već imam jedno, ovo je drugo. Ako žena bude bila ono sledeće godine ono dovoljno dobra da i dalje bude sa mnom, ono to će meni biti uspjeh. Da, tako da eto, to su bukvalno dva cilja. Ništa, nadam se da se onda vidimo ponovo, to jest da se snimamo ponovo nekad ono u martu, aprilu. Da, ja bih volio baš da vidim, volim da držim... Sa investicijom i novom bebom. Da, volim da držim sebe ono, accountable za stvari koje pričam, tako da baš bih volio da vidim šta ću da pričam u aprilu. Ako u aprilu budem došao nekom bullshit pričom i rekao, pa dobro, znaš, ipak nismo, ali kao eto, odlučili smo do nove godine, treba da im pustiš ovaj snimak i onda ti mi kažeš. Da, sve je snimljeno, tako super, da odlično. Nema nazad. Super, odlično. Hvala ti puno još jednom. Ništa, naravno, nema na čemu. Ovaj serijal se realizuje u okviru projekta za inovativne mlade Srbije koji je podržan od strane Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj.